najizniji čovjek mreža. Pesme nastaju zapravo, u stvari, rifovi i sve to, na, ovaj, na najrazličitije moguće načine. Ne postoji neko pravilo, sad kako, kao, ili neki zanat kako se pravi pesma. Mislim, barem ja tim zanatom se ne služim. Nisam ja taj koji pravi muziku. Obično ako ja to nešto pokušavam sam da ovaj, iznuđujem, to i ne ispadne nešto baš. Čovjek godinama stekne iskustvo. I onda otprilike ovaj, zna kako da prepozna neke situacije i neke momente. Kako da zapamti ono što je čuo negde u sebi ovaj, i da to zabeleži ne ovako na papiru ili na traci, nego da to zabeleži u svojoj svesti, a kasnije da to ovaj, odsvira ponovo. Džemujemo, obično džemujemo, znaš, i ovaj, i polako se dođe do neke tačke, otprilike, gde se prepoznaju. Nema potrebe da bilo ko nešto sada kao treba da zna da odsvira, znaš, nego jednostavno to izlazi iz srca, ja postavljam, znaš, jednostavno od tog trenutka to što si odsvirao, to je to. Ja volim jednostavnost, mislim. To je meni uvek nekako bilo, ovaj, ono što je jednostavno uvek me nekako privlačilo. Jer kad čovjek prođe tako mnogo stvari pa zakomplikuje sebi život preko svake mere, onda ovaj, shvati da su stvari, stvari veoma jednostavne. Znači ako pronađe taj put, znači veru stvari, ako dođe do vere, znaš, onda ima i nadu i onda može da se svira.